S Tamarom u akciji treći put u Pirotu. Novi poduhvat ekipe ovog serijala bio je rekonstrukcija zgrade škole u Izvoru, koja radi pod okriljem škole Sveti Sava. Želja nam je suštinski bila da zapravo pomognemo deci koje žive u seoskoj sredini. Ove godine smo radili jednu seosku školu u Gruži, ovde smo sada u Pirotu i radit ćemo jednu osnovnu školu u Vranju, želeći da zapravo deci koje žive na selu pružimo iste uslove osnovnog obrazovanja kao što imaju deca u većim gradovima. Novi izgled seoske škole, koja radi više od 100 godina, najviše je obradovao učenike i predškolce iz ovog sela, koji su se ekipi zahvalili prigodnim programom i poklonima. Mi smo presrećni svi iz škole, pre svega što će deci mnogo biti prijatnije. Ranije zbog uslova manji broj dece se odlučivao da dolazi kod nas u Pirotu školu. Mislimo da ćemo taj trend ovim zaustaviti. Puno toga je urađeno, urađena je nova fasada. Najznačajnije je što su prozori i vrata promenjeni, tako da imamo sada školu koja je energetski efikasna, bit će mnogo toplije, bit će mnogo udobnije deci i leti će im biti prijatnija i zimi. Rekonstrukcija zgrade škole realizovana je uz pomoć lokalne samouprave. Deci želim mnogo petica, a selu Izvor želim da im škola bude tesna, jer sve što radimo, radimo zbog dece, ali me ipak raduje da ima ovde skoro 30 mališana i da su to samo deca iz sela Izvor. To znači da ovde ima dosta dece i dosta mladih i da su napori koji uložujemo u renoviranje i vodovodne mreže i priključenje kanalizacije i puta plodotvorni. I ja bih voleo da svako selo, ne samo na kružnom putu, nego u celoj opštini Pirot izgleda ovako, da ima modernu školu, da ima dosta dece, da imaju lep put, priključenu vodu, lepu kanalizaciju, odnosno lepu vodu i priključenu kanalizaciju, sve uslove da dobro žive i da ne napuštaju svoje ognjište. Naš posao je mnogo lakši kada imamo razumevanje lokalne samouprave. U Pirotu smo to imali, zaista nismo imali jednu ruku pruženu, nego dve. Ne samo od predstavnika lokalnih vlasti i Direkcije za građevinsko zemljište, nego i od strane pomoćnih majstora, podizvođača i svih ljudi kojima smo se obraćali, svi su nam izlazili u susret. Tako da puni utisaka, volimo Pirot, volimo ovaj kraj. Evo i u ovoj epizodi smo bili na Staroj planini kao i u prve dve i opet nismo ispričali sve priče. Stara planina je velika, vi imate čime da se ponosite, ovaj grad ima veliko i nematerijalno i materijalno dobru kulturnu tradiciju, tako da se nadam da ćemo se vratiti još jednom. Ekipa ovog serijala je minulih godina u Pirotu pomogla i porodicama Mančić i Rančić, kojima je rekonstruisala porodične kuće.